U svakom slučaju, mnogi se poljoprivrednici će, ne samo zbog ovog suvog vremena, već i sve ostalo što se događalo u toku žetve pa nadalje. Znači, loš kvalitet žetve, pa zatim cena derivata je porasla, cena semena uglavnom nije se menjala odnosno prošle godine, ali derivati su skočili poprilično i onda vreme prolazi iz dana u dana. Mnogi poljoprivrednici na ne zbog toga da li posjeduju težu ili lakšu mehanizaciju, već i na određenim zemljištima ne mogu i da urade nikakvu pripremu, niti površinsku ovako kao što smo mi uradili uz određenu dozu rizika, niti klasičnu obradu i jesenje oranje. To se nadamo negde bar do nove godine, pa tad i neko zimsko oranje nije kasno. Što se tiče samo oranja, a što se tiče setve pšenice, ona evo do sada nije odmakla. A najtragičnije je da nije odmakla ni u Srbiji i Vojvodini, ko zna koliko. Juče sam gledao neki prilog, samo neke firme su uspele da urade setvu i pšenica je nikla uz navodnjavanje. To su pod velikim sistemima za navodnjavanje, inače ovako nije bilo nicanje. Ukoliko ne bude padavina, šta biste vi savjetovali u skorije vreme, naravno, recimo, do nove godine, decembar je pred nama, da li je tada moguće ipak zasejati pšenicu? Moguće je, mi smo i išli u godinama ovakvim, nije ovo prva godina, dešavalo se tako slične godine, i išli smo sa setvom pšenice u kasnijem periodu, to znatno otpornije uslove podnosi, znatno otpornije i bolje prinose daje tritikale, recimo poljoprivrednici koji malo više koriste pšenicu na ovom području za ishranu stoke, tritikale bolje bi prošli sa tritikalom, ili one kasnije ranije sorte pšenice koje odnose nešto, kao imaju malo fakultativne svojstva, mada imamo vrlo malo takve semena. U svakom ozima pšenica daje veće prinose u odnosu na jare pšenice, jare usove. Za ječam je još više problematično vreme setve, ono traži još ranije vreme setve, ali ječam sejan u kasnijim rokovima, uglavnom niče na proleće, znači ovi usevi uhvati ih nepovoljni vremenski uslovi, oni u klicu tako prezime. Kažem, ima tu određene doze rizika, moglo bi mnogo o tome da kažemo, ali je tako, nema potrebe, ali sejali smo kasno. Samo kažem, najveći je problem što nema nikakvih promjena vremenskih prilika u nekom narednom doglednom vremenu, pa bar da bude to novembarska setva, ali izgleda da ćemo da sejemo do nove godine. Nećemo očekivati neke visoke prinose, sigurno. Maksimalno tu mogu da se izvuku prinosi 3-3,5 tone po hektaru uz neku veću, ali eto takve godine šta da radimo. Verovatno će cena pšenice u narednom periodu, u narednoj godini biti veća, jer, kažem, nije samo Pirot, već skoro sam bio od Srbije, cela Vojvodina, tako reći, nije se odmaklo mnogo sa obradom.